Aleksandar Vučić, govorimo o činjenicama, je više uradio za nezavisnost Kosova nego Tači, Haradinaj, Rugova, Adem Jašari i svi oni zajedno. Kurti i ne znam ni ja još ko. Dobro. Oni sami, dozvolite, oni sami ne bi mogli. Prema tome, hajde da pogledamo stvari onakvima kakve jesu. Ljudi, govorimo o ovim ljudima koji su dole, koji su poginuli. Znači, evo je ovaj Stefan Nedeljković. Nađite jednu ružnu reč o njemu. Ja nemam sumnju da su ti ljudi bili na tom mestu iz patriotizma, iz najiskrenijih, iz najopravdanijih razloga, ali je njihova žrtva uzaludna, iako su oni svoje živote položili na oltar svoje otadžbine Srbije. Ali je kriv Vučić što su žrtvovani ti mladi ljudi.